Poštovani i dragi prijatelji, dobroveče i dobrodošli u novu emisiju televizije Jefimija. Sa obzirom na činjenicu da smo zaista socijalno odgovorni, što ste do sada videli zaista mnogo, mnogo, mnogo puta, tako i sada, i eto, rešili smo da svakog drugog četvrtka, umesto emisije Kuda idu naša deca, emitujemo emisiju u kojoj ćemo moći da vam predočimo neke stvari koje su jako važne, a svakako, kada je naš život u pitanju, najbitnije i najvažnije je zdravlje naše dece i naše porodice. Poštovani i dragi gledalci, nalazimo se na mestu koje svaka žena voli. Definitivno mestu koje nam donese najveću radost u životu, gde rađamo našu decu. Ali takođe je ovo mesto gde, eto, nakon nekog vremena moramo i da dođemo sa nekim manjim ili većim oboljenjem iz razloga što to svakako ne odradimo na vreme. Pre par dana u Kruševačkoj opštoj bolnici na odeljenju ginekologije doktorka Slavica Vukanjić sa svojim timom lekara je odradila operaciju koja zaista je retkost u čitavoj zemlji, kamoli u jednoj opštoj bolnici kakva je naša, što svedoči o tome koliko imamo dobre i obrazovane i stručne lekare koji mogu tako nešto da učine. Gospođi koja je leži i sa kojim ćemo napraviti razgovor, uklonjen je tumor od 30 kg. Pre svega, dobar dan i kako ste? Mnogo bolje nego ovih dana. Recite mi, koliko dugo ste osjećali te gobe dok niste došli? Pet godina. Prvo je bilo manji stomak, zadnje 4 godine baš je bio veliki, ali nisam htjela da idem kod lekara iz razloga što mi unučići umrli i nisam imala volju ni želju i eto, zbog toga. A nisam imala bolove, ja sam mislila to kad imaš rak onda boli nešto, ja nisam imala bolove i jednostavno sve sam radila, normalno živela, ali jesam imala veliki stomak i velika je bruka. A recite mi, kakve te gobe ste osjećali sve vreme? Samo što nisam mogla lepo da se, da kad čučem nisam mogla da ustanem i da se savijem, inače sve sam drugo radila. Jeste imali problem kad idete u toalet, na primjer? Nisam uopšte. Sa probavom, želja, creva? Uopšte, jela sam, spavala normalno, sve normalno. I šta mislite, da li je bilo možda malo pametnije da ste došli malo ranije kod lekara? Pa pametnije je bilo pre 5 godina da sam se javila i svaka žena treba makar jednom godišnje, ako ne i 2 put. Koliko imate godina vi sada? 62 pune. 62 godine? Jeste. I znate da je neki prosječan vek da ide i da raste i da... Jeste. Obično sada, mislim da će Bog, pa onako 70-80 godina jeste. Treba da se živi. Pa eto, sad je kasno, se kajem ali se, dobro, ali... Sada je sve dobro. Tako? Sve je dobro sada, sve. Zahvaljujući doktorki. A hoćete sada da date jedan onako, jedno uputstvo za ove naše mlade ženici, za sve žene, kako, šta treba da radite? Pa da svaka žena ide godišnje makar jednom kod ginekologa. Ako ne i 2 puta, oni preporučuju 2 puta, ali makar jednom. A ja nisam bila, otkako sam decu porodila, ja nisam bila. Nikada. I to je velika greška. Da li ste imali nekad neke probleme? Ne, nikad. Dakle, u otprilike 40 godina vi niste išla? Ne, išla sam samo odmah posle rođenja dece 2 puta na abortus i više ne. Ništa nisam imala, nikakav problem i eto nisam. A trebala sam da idem. Nema vese. Bitno da je sada sve dobro. Sve je u redu. I da ćete vi uskoro onako izaći odavde kao jedna žena zdrava. Ja se nadam potpuno zdrava i da nastavite da živite jedan normalan i dobar život. Daj Bože. Hvala vam što ste govorili za televiziju Jefimija. Hvala i vama. We'll be right back.
Videli ste prilog koji smo snimili u Kruševačkoj bolnici, tačnije na odeljenju ginekologije Kruševačke opšte bolnice. Videli ste gospođu sa kojom smo razgovarali, razmenili par reči nakon operacije, čuli ste o čemu se radi, da je tumor bio čitavih 30 kg. O čemu se sada tu radi? Da li mi zadnje stavljamo na zadnje mesto kada je naš život u pitanju, stavljamo naše zdravlje? Da li nam je sve drugo preče i sve ostalo čuli ste od naše sagovornice, a sada ćemo imati čast i priliku da razgovaramo sa nekim drugim. Uglavnom važi ono pitanje, ono, u stvari ono stalno uvraženo mišljenje žena lekar, žena hirurg, to kod nas ne pije vodu. Ali eto, ponovo smo dokazali da zaista u našoj Kruševačkoj bolnici, pogotovo kada je u pitanju odeljenja Kruševačke opšte bolnice, imamo na koga da računamo. Ovakve operacije definitivno se rade u velikim kliničkim centrima poput Beograda, Niša, Novog Sada, Kragujevca, a sada smo dokazali i pokazali da su ovakve operacije vrlo, vrlo uspešne, imajući u vidu razgovor koji smo vodili pre toga i da ste videli pacijentkinju, veoma uspešne, imamo ovde u našem gradu, dakle, vrsne doktore. Sa nama je danas u emisiji doktor Slavica Vukanić. Doktorka, dobroveče, dobro nam došli. U stvari, mi smo došli kod vas, ali nema to nikakve veze, ovako vama u goste. Dobroveče, ja se zahvaljujem na vašoj poseti. S obzirom da se radi o jednom posebnom slučaju, meni je zadovoljstvo da ste vi zainteresovani da ove raritete koji se događaju prikažemo i istovremeno pokažemo i istovremeno da služi kao nešto što će žene naterati da u situacijama koje su posebne dođu na vreme, a da ne čekaju dugo da bi se obratile ginekologu. Imate zaista bogato iskustvo i radite svakodnevno u bolnici, imate puno pacijenata i pretpostavljam da imate sijaset ovakvih pacijentkinja kakva je ova, da dođu u nekim podmaklim stadijumima, da recimo ne idu nekoliko godina na preglede i tako. Kakva je situacija ovde kod nas u Kruševcu? Pa istina je da ima puno pacijentkinja, da dolaze kod ginekologa se obično stavlja na poslednje mesto. Sve ostale stvari imaju prioritet. Tu i tamo imamo žena koje stavljaju sebe u prvi plan, ali suštinski retke su te žene. Tako da, evo sad imamo i taj slučaj jedne gospođe iz okoline Aleksandrovca koja je dala u svom životu prioritet svim ostalim stvarima, a sebe je stavila na poslednje mesto. Zar je moguće da neko nosi 30 kg viška u svom telu, a da to je moralo da raste, dakle, moralo da bude kilogram i 2, i 3, i 5, i 10, i 15, i dalje, i dalje, i dalje. Vi kao lekar pretpostavljam da tačno znate kako se ona osjećala sve ovo vreme dok je nosila taj tumor. Pa ona je imala tegobe, to je nesumnjivo s obzirom da je dostigla težinu od 30 kg, ali je to bila najprve manja formacija koja je vremenom rasla i eto, dostigla tu neku težinu od 30 kg. Međutim, ona je potiskivala svoje tegobe i nije htjela da daje akcenat na sebe. Sve ostalo je bilo bitnije u njenoj porodici, a ona je sebe stavljala na posljednje mesto. Međutim, u jednom momentu kada je primetila da možda sređuje neku porodičnu situaciju i da bi možda mogla da da malo mesta za sebe, ona je došla kod doktora i obratila se sa time da ima tu neku formaciju u stomaku koja je duže prisutna u njenom stomaku, da ne zna tačno o čemu se radi i da bi voljela da joj pomognem. A po vašoj proceni, otprilike, koliko je to moglo da bude prisutno tu taj tumor? Od početka, recimo, od samog snimanja te to masi tumor? Verovatno negde oko 5 godina, i to možda čak i duže. Ali s tim što moramo računati na to da je to bila manja formacija koja je vremenom rasla. Ona je sigurno nesumnjivo s obzirom na težinu pritiskala ostale organe. Ona je imala sigurno i tegobe i sa varenjem i sa mokrenjem, znači pritisak i na gastrointestinalni trakt i na mokrećne putevi i na sve. Međutim, kažem vam, svi ostali problemi i sve ono što se događalo u kući je imalo prioritet, a ona je sebe stavljala na posljednje mesto. Dobro, ali pretpostavljam sada opet, živimo u 21. veku.
tu smo se nekako, računam, ako ništa drugo, barem sretnemo lekara na ulici, ili tako, pa neko nekog zna, pa prepozna, pa se začudi, recimo, odakle toliki stomak, odakle sva ta, jednostavno, pretpostavljen, promenjen lični opis žene, odnosno, u toku emisije, pretpostavljam, u toku ovog razgovora, gledamo i slike sa operacije pre, posle i u toku operacije, naravno. Da. Da niko ne kaže, baš onako, možda pretpostavljam da ima i nekog lekara ili neku medicinsku sestru okolo i tako da neko posumnja na nešto. Pa sigurno su ukućani primećivali, ali ona se nije žalila i onda je sve to tako potisnuto i nije se dao akcenat na njeno osnovno oboljenje. Pa dobro, dakle, mi ono kad dođemo u neke godine, kao niko mi ne obraća pažnju ni na naš izgled. Pa izgleda da je tako, da kad dođemo u neke godine, da i ne obraća se mnogo pažnja na nas. Bilo je sigurno osoba u njenom okruženju koji su joj skretali pažnju. To je nesumnjivo, mada nisam ja dobila tu informaciju, jer suštinski je meni bitan pacijent, ali najverovatnije jeste neko je skretao pažnju, ali ona nije htjela da jednostavno daje akcenat na samu sebe i na svoje zdravlje. Pa iz tog razloga smo možda danas i ovdje u ovoj prvoj emisiji o zdravlju koja je Radio Televizija i Efimija, baš da eto pokažemo na neki način koliko su žene sposobne, koliko žene mogu i da trpe zarad svoje porodice, koliko su žene jednostavno ostvarene u svojoj profesiji poput vas i koliko sve to, eto, kad se spoji, sve to ispadne jedna dobra priča i nadam se da će pacijentkinja da onako nastavi s jednim lepim, urednim životom, finim, zdravim i nakon ove operacije, je li tako? Pa ja se nadam, kod nje je proteklo sve apsolutno besprekorno. Dobili smo taj tumor koji je intraoperativno biopsijom ekstempore potvrđen da se radi o benignom tumoru, što smo apsolutno u jednoj prednosti i s obzirom na to da je ona čekala dugo, to je bilo jedno oduševljenje svi u nas koji smo učestvovali u operaciji, da je to benigna formacija, da neće biti izložena daljem protokolu lečenja. Tako da kasnije kad sam saopštila njenoj porodici, oni su svi bili jako oduševljeni s obzirom. S obzirom na dijagnostiku, operacije, dijagnostika i sve. Dijagnostika i to, jer sve nas je interesovalo šta će rezultat biopsije ekstempore biti. Strah nas je bilo da nije maligno, međutim, ipak je to benigna formacija koja je bila prisutna dugo i tako da, eto, sada je to uklonjena. Uklonjeno, ona je sada dobro, na spratu je tu, leži, oporavlja se i odlično se oporavlja, tako da nema nikakvih problema. Koliko je trajala operacija? Pa operacija je trajala 50 minuta. Svaka čast. Vrlo lepo je protekla operacija, znači i celokupna ekipa je... Hoćemo da pomenemo ko je bio sa vama u ekipi, doktor? Mislim da bi trebalo doktorka Dejana Milojević, doktor Čeda Pejčić, anestezijolog, instrumentarka... sad koja je naša instrumentarka? Reći ćemo kasnije, nije uopšte problem. Kasnije ne mogu da se seti. Ipak je to bila teška operacija, da znate ko je bio pored vas, ali bitno da pomenemo doktore koji su sarađivali sa vama, jer sarađivali u toku. U toku operacije i doktor Uroš Vukajlović, i on je bio sa nama u ekipi, mladi doktor na specijalizaciji. Tako da, eto, to je ekipa, mi smo svi onako zadovoljni uspehom operacije. A da li je Uroš mamin sin, ili tako? Uroš je tatin sin. Dobro, ali sin uspešne majke. Zar je već moguće da je, eto, već na specijalizaciji? Jeste, on je već na specijalizaciji. Ginekologije? Jeste i odlično, odličan je. Svaka čast, eto, to nisam znala, nisu znali, pretpostavljam, ni naši dragi gledaoci, lepo. Lepo, baš onako, eto, da imate naslednika kada je u pitanju, ipak je ono najhumanije. Slušajte, nije on moj naslednik, nego naslednik je doktora Mikija Vukajlovića. Jel jeste? Kolege, da. E, pa drago mi je. Drago mi je. Kažite mi sada, eto, s obzirom na činjenicu da zaista sve i svašta može da se čuje, da zaista mladi se to boleva i tako, šta je to najčešće kod žena sada, što je ovako trenutno najzastupljenije kada su ginekološko oboljenje u pitanju, i koja je to neka ciljna grupa mladih? Pretpostavljam da su mlade žene najizloženije kada su u pitanju bolesti vezane za vašu struku. Pa najzastupljenija je HPV infekcija. Sve više ima pacijentkinja koje oboljevaju od HPV infekcije, koje su u stvari kasnije i predispozicija za nastanak karcinoma grlića.
Znači, statistika je pokazala da toga sada ima jako puno i tu je obavezna ta prevencija, znači redovan odlazak kod ginekologa. To ja mislim da će vremenom, s obzirom da smo izloženi bili bombardovanju i to je sad baš u jednom velikom porastu, ta HPV infekcija koja vremenom vodi ka karcinomu grlića. Nakon toga imamo karcinom endometrijuma i ovarijuma. To su te neke stvari koje su zastupljene u našoj ginekološkoj praksi. Da li beležite pad, porast karcinoma materice, karcinoma jajnika? Beležimo porast karcinoma grlića, porast karcinoma ovarijuma i također karcinoma endometrijuma. Nažalost, znači se onako ide u neku suprotnu stranu od onoga što mi želimo. Apsolutno. Ali, bez obzira što mi ne volimo da dolazimo kod ginekologa, ja to kažem, eto, kao, opet, iz nekog mog ugla i ugla, moji drugarica i osoba s kojima se ja družim, to nam je nekako zadnje mesto na kom želimo da budemo, ili tako, osim u onim trenucima kada je ovo deljenje za svakog, ja mislim da ovde svaka od nas doživi najlepše trenutke u svom životu i da jednostavno pri samom porođaju kada eto dobijemo decu, dobijemo ih ovde, zahvaljujući vama koji naravno i pratite trudnoće naših sugrađanki i naravno budete ti koji, eto kažu radosnu vest pre svega i majici, pa porodici, pa svima, ali to ne treba da bude ta tačka gde ćemo da se zaustavimo, ali tako? Jeste, ali u većini slučajeva, sad ne bih uzimala tu statistiku u obzir, dosta. A ne bi bilo loše? Pa, čisto onako malo da zaintrigiram i sebe jeste, i druge. Ali da vam kažem, dosta žena se zaustavi na tome da nakon prvog ili drugog porođaja stane tu i više nikada ne dođe kod ginekologa, jedino ukoliko se pojave tegobe. Suštinski karcinom grlića može 10 godina biti u prikrivenoj formi i kada se pojave tegobe, to je već kasno. On je već prešao u malignu formu i raširio se u maloj karlici kada je već proces inoperabilan i nije za operativnu intervenciju. Znači, žena ne mora da dođe kod ginekologa samo kada ima tegobe. Ona mora da dođe kod ginekologa bar jedan put godišnje, a ako ima tegobe, onda po dogovoru sa nadležnim ginekologom dolazi i češće. Dakle, koji su to neki osnovni pregledi koji moraju da se obave barem jedan put godišnje? Osnovni pregledi su kolposkopski pregled, Papa Nikolau i ultrazvučni pregled. To bi trebalo da bude jedan put godišnje obavezno. Po potrebi te preglede zakazujemo koliko puta treba ponavljati ili ne treba ponavljati. I to pretpostavljam ne traje sve ukupno duže od 15-20 minuta, ili tako? Apsolutno. Jedan put u godinu dana. Jeste, jedan put u godinu dana odvojiti tih 20 minuta za sebe i nikada ne zaboraviti na sebe, staviti na prvo mesto sebe ukoliko želimo da zdrave pomognemo našoj porodici. Pa, baš tako. Baš ste mi onako izvukli reči iz usta. Zdrave smo potrebne, naravno bolesni, kad smo bolesni nismo potrebne nikom, ni samom sebi, samim smo dobre, a kamoli nekom drugom. Baš tako. I kako ćemo, znači, mi da sada nađemo neki način da pozovemo naše sugrađanke da dođu na preglede i da se malo onako da urednije to sve obavljaju što je potrebno kada je u pitanju njihovo zdravlje. Čime ćemo da ih namamimo da to rade? Evo ovako, s vremena na vreme ćemo im pokazati neke raritete koji se, evo kao što imamo sada, šta se događa kada žena ne dolazi na vreme, onda pokazat ćemo slučajeve karcinoma grlića koji je sve vreme u prikrivenoj formi, pa kad se pojave tegobe, javljaju se, znači, slučajevi koji su prikriveni, a ne daju nikakve tegobe. Eto, jedno po jedno ćemo kroz ove emisije ovako da emitujemo, da pričamo na tu temu, da motivišemo što veći broj naših sugrađana. S obzirom da je vreme kakvo jeste za neka velika lečenja, zaista je potrebno i puno sredstava. Dakle, jedino što nam je ostalo i što je sasvim sigurno najbolje, jeste preventiva. Jeste, preventiva na prvom mestu. Da ne bismo došli do ovog momenta, eto, ne daj Bože da dođemo, imamo vas. Jeste, uvek možete doći kod nas, tako da u svakom slučaju... Sa nekim tumorom od 30 kila, pa, to ste već izveštili, da, onako. Da, ne, ja ne bih preporučila nikome da čeka, normalno da čeka taj moment, jer stvarno je to strašno, ali u suštini kada se sve lepo završi, onda se to sve zaboravi.
I ja se nadam da će da ova naša sagovornica prethodna i vaša pacijentkinja da to da zaboravi što pre i da bude primer pre svega za svoju decu i za svoju okolinu kako ne treba raditi, a vama eto, želim da imate puno, puno uspeha u vašem radu, da imate što manje posla, naravno osim onog preventivnog, gde ćete da na neki način motivišete naše najmlađe sugrađanke da, eto, iz razloga da budu sutradan zdrave i prave majke, budu i zdrave pre toga, da vode račun o sebi, da posvete račun o svom zdravlju i da na vreme obavljaju neke stvari, jer zdravlje zaista nam niko, ono, dobili smo ga na dar i sad zaista treba da ga čuvamo, ali tako? Jeste. Jer ako volimo sebe, onda ćemo voditi računa i o svom zdravlju. Ukoliko ne volimo sebe, nećemo biti zdravi, jel tako? Pa, lepota i zdravlje, da, i definitivno jedno s drugim, da. Pa tako. Mnogo mi je drago što je i za vas jedan onako uspešna akcija, kako bih ja to ovako nazvala, to da, zaista da, jeste bio jedan, jest, ovako jest. Gde je cijela bolnica čula, čujem Boga mi da se priča i po gradu, da je to onako, eto, jest. Jedan poduhvat naše bolnice, izuzetno mi je drago, zato što jednostavno smatram da lekari, bez obzira da su u Kruševcu, da su u Beogradu ili bilo gde, lekar je lekar, ako voli svoj posao i zna svoj posao da obavlja, može da ga odradi i ovde, što je svakako bolje i dobro za nas Kruševljane. Jeste. Tako da, eto, velika čast što smo imali, eto, priliku da razgovaramo sa vama. Hvala. I, eto, hvala vam. Hvala vam što ste tu. Ja se vama zahvaljujem na poseti i istovremeno kad god možete svratite da... Hoćemo. Da ispričamo, eto, neki interesantan slučaj, jer uvek imamo po nešto interesantno što bismo mogli da vam prezentujemo. Hvala, doktorka. Hvala vama. Videli ste šta nam se sve dešava kada smo nemarni, kada jednostavno ne vodimo računa o svom zdravlju i posledice su takve kakve jesu, ali hvala Bogu, pacijentkinja koju ste videli će biti dobro, zahvaljujući dragim i dobrim doktorima iz naše opšte bolnice. A sada je ovo onaj drugi deo emisije koji smo najavili, dakle onaj drugi deo koji ne govori samo o zdravlju, nego i o zdravlju i o lepoti. A da bismo bili lepi, svakako trebamo da se negujemo. Ovog puta smo izabrali jednu divnu mladu damu, vlasnicu studija koji će ona sama predstaviti, Darling Plus, u daljem razgovoru. I evo, kraje zime, zima onako daje neke svoje posljednje otkucaje, idemo u proleće, a naravno s prolećem i skidamo ovu tešku garderobu i svašta se nešto vidi, da bismo to izbegli i da bismo svakako izgledali lepo. Ova mlada dama, Dragana Vukadinović, će svakako da se potrudi da nam obezbedi jednu dobru i finu liniju. Dragana, dobrodošla u našu emisiju. Hvala vam, bolje vas našla. Dakle, ne skidamo samo garderobu, skidamo i malo salce i skidamo celulit. Ovo što ću ja danas da radim jeste kavitacija, ultrazvučna. U pitanju su niskofrekventni ultrazvučni talasi koji prodiru duboko u tkivo i razbijaju masnu naslagu i celulit. Veći je problem verovatno masna naslaga, ali ja bi se malo koncentrisala i na celulit. Zbog čega? Zato što je on pun toksina i vode. Zašto se to sve dešava? Zato što je slaba prokrvljenost dela tela koji ćemo da tretiramo zbog neaktivnosti, neredovne ishrane i nepravilne ishrane. Dakle, da pojasnimo, naša višak salca i celulit nije samo estetski, već i zdravstveni problem. I zdravstveni problem, zato što je pun toksina koji prosto ne stižu da se krvotokom i limfotokom vrate i izbace kroz, jel te, mokraću, nego se zadržavaju u ćelijama koje se zovu celulit i to se tako taloži,
što je starije, gori je za skidanje. Prevencija treba isto da postoji, naravno, ali kod ovakvog stanja, ovde u pitanju malo salce i mali celulit, radit ćemo kavitaciju. Otprilike za ove male ovde nedostatke koje ona ima, to bi bilo otprilike, recimo, 5 tretmana dovoljno da ona otkloni taj nedostatak koji ima. Mogu da počnem već da radim. Prvo... rada i razgovarati na tu temu. Jednostavno, svi se mi onako kao, eto, nije to ništa, malo se nakupilo, pa jedan broj veći. Jeste. Onda kad... Jedan broj veći garderobe, pa dva broja, pa se opustimo, pa onda ovi elastini iz 300 nekih čuda i onda napravimo i estetski i zdravstveni problem. Jeste. Kad to bude već neka masa koja već ne može da se kontroliše, nećemo da preporučimo samo kavitaciju, nego i korigovanje ishrane. Korigovanje ishrane u smislu da smanjiti ugljene hidrate koji najviše goje. Šećere, to su isto ugljeni hidrati. I unos tečnosti povećati. Tečnosti misli se na vodu i na neke druge supstance koje mogu da ubrzavaju metabolizam. Dakle, ova je ultrazvučna sonda koju priljubimo, pre toga sam nanela kontaktni gel, koji samo služi za kontakt i nikakvo drugačije dejstvo ima, da bi se ultrazvučni talasi, da bi prodrli kroz košu. A pre nego, recimo, dođemo u tu neko stanje da nam sve ovo treba, koja je neka prevencija, da jednostavno ostanemo bez sala i bez celulita? Prevencija bi bila, recimo, masaže anticelulit, u periodu u dve nedelje jedna ili u mesec dana, kako je individualno je, znači svakom pacijentu, klijentu preporučujem posebno, u zavisnosti od toga kakve smo rezultate postizali i kakav je tok bio. Preporučujem da se taj zimski period nikako da se ne uspavljujemo, iz prostog razloga što je posle mnogo teže na proleće kad krenu svi dolaze i svi nešto hoće, a u pitanju su teže stvari. Da, kad bi moglo sve odmah, neka liposukcija. Inače, ova metoda je zdrava, neinvazivna, preporučuje se jednom u 7 dana, iz prostog razloga što se te masne ćelije koje ja sad upravo topim, nađu slobodno u međućelijskom prostoru i limfotokom se izbacuju, da se ne bi holesterol povećao. Mi ćemo to da radimo jednom nedeljno, da prosto brinemo i o zdravlju klijenta. A pored svih ovih masaža za jednostavno korigovanje figure, koje su masaže još jako važne kada je naše zdravlje u pitanju, koje vi radite kao terapijske, da, terapijske masaže leđa, relaks masaže. Terapijska masaža leđa preporučljiva kod ljudi sa izrazitom napetošću i kod ljudi koji su puni mlečne kiseline. Šta je mlečna kiselina? Mlečna kiselina je to što vi osjećate kao napetost i neku vrstu kuglice. Kuglice mogu da budu nekad i nešto drugo, recimo da tetiva bude napeta, pa da to bude ta kuglica, a mlečna kiselina je ono tvrdo što vi napipavate i što kažete, u tome baš boli, obično između lopatica se to dešava i taj rameni pojas najkritičniji. Lumbalni deo takođe, jedan od delova na koje ja obraćam pažnju, zbog išijadikusa, nerva koji prolazi pa se spušta niz nogu, to nam je najpokretljiviji deo tela i iz tog razloga dođe uvek tu i do problema, tako da i zbog njega prija, terapijska masaža obuhvata obe ove terapije, bukvalno cijela leđa radim i ramena. I kažete mi, recimo, kada kažu ono moram da idem kod fizioterapeuta zato što me boli kičme ili zato što sam se ušinila, ne mogu da ustanem ili tako, obično se ne preporučuje dok su bolna stanja da se dolazi. Na upalni proces nikada nećemo grejati, nikada nećemo dodatno prokrvljavati iz prostog razloga što se taj upalni proces dodatno pojačava. U tom trenutku se preporučuju blage obloge, odmor i krajnja relaksacija. Međutim, kad to malo umine, trebalo bi da krenemo sa masažama i sa vežbama. Akcenat bi dala na vežbe, zato što je vežba, kretanje je ključ našeg života i vežba je jedna od stvari na koju najviše trebamo da obratimo pažnju.
To su neke vežbe, ja to i imam ovde, uvek delim svojim klijentima. To su neke vežbe za cervikalni deo, za lumbalni deo, vratni, jel te, i krsta, što bi naš narod rekao. Tako da, opšte kondicije nisu naporne, a povećavaju taj mišićni midri i ojačavaju ga da možemo lakše da se krećemo i da nam bude bolje. Dakle, definitivno, pored svih ovih usluga koje možemo da dobijemo ovde, ipak trebamo da obratimo malo pažnju, dakle, da malo posvetimo sebi malo više vremena, na primjer, da vežbamo koliko je potrebno dnevno. Nekih pola sata je neki optimum, najbolje bi bilo da to bude ujutru. Samim tim, nešto što ćemo da jačamo naš mišićni mider, naš držač prirodni, nećemo da posežemo, dakle, za nekim miderima, da kupujemo apoteci, da dajemo nesnosne cifre, kad mi u stvari to već imamo. Pored svega toga, jutarnja gimnastika je jako bitna i zbog cirkulacije mozga, zbog lepšeg osjećaja, radosti i vedrine tokom celog dana, i kad su ovako tmurni dani kao što su ovi, kada je sneg i kad nam se ne izlazi iz kuće, to vežbanje će baš da nam da elan da krenemo u radne pobede na kraju krajeva. Dakle, to je ono što preporučujete našim gledalcima, jel tako? Imamo još nešto da čujemo, onako neku preporuku dobru što možemo sami kod kuće, jer ovo je baš ona emisija koja naravno se bavi time gde sve možemo da se obratimo, ali i kako možemo da pomognemo najbolje sami i sami sebi. Pre svega, mislim da nervoza i stres stvaraju najviše napetosti, ako pričamo o kičmi i o leđima, a takođe i o celulitu. Stres je jedan od razloga zašto se sve to dešava. Dakle, probat ćemo da se ne nerviramo za neke nebitne stvari i probat ćemo da se opuštamo. Svako nađe svoj ventil, svako nađe srećnu zvezdu i kako će to da uspe, da postigne. Ja to radim uz muziku, odležim, 10 minuta mi je sasvim dovoljno, slušalice u uši, i već mi je bolje. Tako da, otprilike, samo ventil da se taj stres izbaci i nikako nerviranje, jer je to ključ zdravog života, zaista to mislim. I plus pola sata jutarnjih vežbi. Da, to obavezno, stvarno, zaista, to je prvi plan koji uvek svima preporučujem. Kogod da dođe kod mene na masažu, uvek će biti ispraćen s tim rečima da je vežba najbitnija i da je to ključ zdrave kičme i zdravog tela generalno, tako da moja masaža može da opusti, može da pomogne u nekim segmentima, ali je vežbanje ključna stvar za boljitak. Masažu ćemo da propratimo u nekoj drugoj emisiji, a sada ovako za kraj razgovora, čisto da rezimiramo, koliko će recimo da kavitacijom bude smanjen broj suknje, na primjer? Pa, otprilike za ovaj broj od 5, recimo, koje sam ja njoj odredila, sigurno za 2 konfekcijska broja u ovom delu obima koji radim. Znači, nikako to neće moći da bude pantalone za 2 broja, nego će spoileri da budu. Tako da, ja zaista mislim da je ovo jedna od efikasnih metoda za otklanjanje viška kilograma i u suštini ne viška kilograma, više masnih naslaga lociranih po segmentima, nikako kao dijeta, kao liposukcija, nego prosto prepakovanje, bukvalno. A uz ovo, ishrana kako treba da bude? Rekli smo, ugljene hidrate izbacujemo, unos vode povećavamo, šećer izbacujemo, šećer može voće, a ako unosimo voće, onda nećemo šećer, skroz ćemo ga izbaciti. Prosto nivo šećera mora da se održava, ne možemo ni bez šećera da budemo, ali ako je tu voće, onda ćemo ugljene hidrate, bele smrti da skroz izbacimo, hleb pogotovo, posebno beli. Tako, u tom smislu više obroka, manjih, češće, to je neki optimum za zdrav život i za ono što će pomoći uz moju kavitaciju koju ja ovde radim, ali voda pre svega. Koliko vode dnevno treba? Najmanje 2 litra. Najmanje 2 litra. To je nešto što je... Optimalno, uopšteno, ne samo dok se radi ovo. Ovakva vrsta terapije?
Da li se povećava? Ne, nema, znači uopšte da bi metabolizam funkcionisao potrebno je 2 litra svakodnevnog. Ja znam da to naše ljudi ne rade i zbog toga bacam akcenat, ali to bi trebalo svakog dana da unosimo, ne samo kad radimo ove tretmane. Ovi tretmani prosto metabolizam sam odradi sve što bi trebalo, nije potrebno da se tovarimo vodom bespotrebno, ali tih 2 litra svakog dana obavezno. Pa Dragana, hvala vam što smo videli ovako, nadam se da ćemo svi da probamo, pogotovo moja dragina s televizije, ide proleće, pa moramo ovako da radimo malo i napolju. Jelena, ja vas očekujem već. Hoćemo, ja se nadam, rezultate. Nadam se. Nekih par emisija, da, nadam se. Za 2 meseca u novom izdanju, tako? Tako je, da. Obe, ne samo, meni se svadba sprema, tako da i ja moram malo da ovaj svoj šlauf sredim. E pa dobro, baš lepo. Hvala. Želimo sve najbolje, naravno. Videli smo šta se sve može, dakle, moramo da posvetimo pažnju svom zdravlju, pre svega, znači da posećujemo lekara, jednostavno u svakom trenutku kad osetimo da je to potrebno, a naravno i ako ne osetimo, nego preventivno, da odemo jednom barem godišnje, proverimo sve naše rezultate, za žene se zna gde treba da idu, kod ginekologa i kod onkologa, muškarci takođe, neki pregled na internom odeljenju, jedanput u par godina kod mlađih i naravno onoliko koliko dijagnoze zahtevaju u nekom kasnijem periodu života. Moramo da vodimo račun o sebi da bismo bili dobri drugima, moramo prvo biti dobri sebi jer svakako bolesni nikome nećemo biti onako baš dragi nego samo na teretu, a pre svega našoj deci koju najviše volimo. Da bismo bili eto jednostavno lepi, možemo da posvetimo sebi pažnju, zaista kroz neke ovakve tretmane vidjet ćete kroz emisije šta sve može da se uradi dobrim terapijama i dobrim masažama. Dakle, ko hoće da bude lep, mora da bude zdrav, da se posveti malo pažnje sebi, kako reče naša domaćica večerašnja Dragana, da se ne nervira i naravno bit će sve to kako valja. Do sledeće emisije, u zdravlju i veselju, uživajte uz program televizije i Efimija.